U nedelju 25. februara Dom kulture u Novim Banovcima postaće centar humanosti i kulture, okupljujući ljude velikog srca u zajedničkom cilju da pomognu troje dece da još dugo, dugo žive sa svojom majkom. Na pomenutoj lokaciji biće održano humanitarno-kulturno veče epske poezije u organizaciji stanovnika opštine Stara Pazova, a o programu i detaljima za radioteleviziju Stara Pazova govorio je Aleksandar Arsić, jedan od organizatora. Ovim putem bih želeo da pozovem sve ljude dobre volje koji žele da učestvuju u jednoj humanitarnoj akciji pod nazivom Humanitarno-kulturno veče epske poezije koja se održava u Novim Banovcima u Domu kulture s početkom u 18 časova. Ulazi dobrovoljni prilog za pomoć Mariji Šaponjić, ex Karadžić, da joj pomognemo s obzirom da je žena obolela od karcinoma debelog creva, to je primarna bolest, i treba joj finansijska pomoć za dalje lečenje. S obzirom da smo videli da su ćerke od gospođe Marije izbacile na jednoj društvenoj mreži plakat gde piše pomozimo jednoj mami, eto, mi želimo da pomognemo jednoj mami koliko možemo i da se skupimo i da svi damo neki svoj minimalni doprinos koliko možemo da se toj ženi pomogne. I od čega se sastoji program? Šta ste sve organizovali? Program se sastoji od narodnih guslara, znači to je veče epske poezije gde ćemo ukazivati uz gusle narodnu poeziju i bit će dva kulturno-medička društva. Kulturno-medičko društvo iz Novih Banovaca, Branko Radičević, i kulturno-medičko društvo Izvori iz Starih Banovaca. Sa po dva igropokaza, tako da ko nije u mogućnosti u nedelju da dođe, eto, zamolio bih sve ljude dobre volje da porukom 1382 pošalju na broj 3030 i time urade jedno dobro delo.